stiš opet da se prikuješ u krevet, naravno razumemo stres i sve to, ali da ti nemaš nikakvu odbranu i nemaš ništa da kažeš Ani od kako je ona ušla, već se izbjegavate u kući. Ti si svesna da suočavanje je moralo da dođe jedan moment. Da, ne izbjegavamo se mi, nego ja izbjegavam nju. Da. Tako da, da, pa upravo si rekla, niste imali prilike. Ja mislim da ovi ukućeni misle da sam ja luda, da sam ja skrenula. Nisam, samo kao što sam već rekla kad sam bila pitana ni Gristine, kad je sve to i započelo, kad smo priznali oboje prvom pa onda ja. Ja nemam šta da kažem toj ženi. Mislim, sad moram da je pogledam u lice. Žena je tu, neću izbjegavati do kraja zadruge jer je to nemoguće. Pogotovo za ovim stolom, aj sa strane ni ne moram, kao što kažem, mogu i da izbjegavam. Sramota me je, neprijatno mi je. Sad znam da je ona meni možda kaže, a nije ti bilo sramota dok si to radila, dok si bila sa njim. To je sve istina. Da, sad me sramota kad je došla tu na moje oči. Može da mi kaže šta god da hoće, prihvatam apsolutno svaku uvredu. Prihvatam sve najgore, najbolje, šta god da želi da mi kaže. Znam da sam 100% kriva, prihvatam svoju krivicu i naravno ne osjećam potrebu jednog trenutka bilo šta da uzvratim, da kažem bilo koju reč da se opravdam, jer opravdanje ne postoji. Da sam o njoj razmišljala, ne bi bila sada u situaciji sa njenim mužem, šta god da nije ni bitno, muž je za mene. Tako da, šta ja tu da kažem, da se pravdam Ivana, mislim, Bože moj. Ne da se pravdaš, ali da staneš iza toga što si uradila. Pa ja i stojim iza toga. Ti si konkretno imala si i rečenice i umela si da se izboriš protiv zadrugara kada te napadnu, što si to uradila, nemoralna si, ovakva, onakva, a pred njom ostaneš nema. A šta da kažem, žene? Izvini što sam se muvala sa tvojim mužem dok je bio zauzet. Nisi se muvala. Na što to liči? Ana, ti si rekla Zvezdanu, nećeš ti nju odbraniti od mene, ja imam svo pravo ovog sveta da kažem, pa evo izvoli. Pa ja nemam šta, mislim, čisto da podvučemo jednu crtu. Ja na ovu devojčicu nisam ljubomorna. Ona je meni prilično jedna jadna slika kako ne treba neko danas da izgleda. Pošto sam ja pratila Zadrugu 5 i više puta komentarisala da ono što se ona predstavlja je čista laž i blef. Zvezdan je tu Zadrugu 5 gledao, ja sam mislila da je on gledao eto tako da igra igrice, noću ne spava, ima nesanicu, ja sam spavala, ujutru radila, nikada mi nešto nismo komentarisali ko je kakav, on to meni između redova. Ona je njemu bila čedna, mila i poštena, meni nije, scena sa Matejom, ali do Mateja ćemo tek da dođemo, ti i ja. To moraš malo da se strpiš, znaš, tamo negde za mesec, dva, tu ću da te tek rešetam kako treba i za još nešto. Pošto mi je, htela sam samo da ti dam jedan adekvatan savjet. Ti si se prepustila Zvezdanu kako si se prepustila, pa ako si toliko inteligentna i pametna, onda trebaš da znaš da ne trebaš da ga lažiš. A ti si ga u startu slagala da si imala dva muškarca. Pa bi ja voljela sada da si okrneš ka njemu i da mu se izviniš što si ga slagala da si bila samo sa dva muškarca, jer pored svega što si uradila, on ti je poverovao. Na ovo stajem samo kao prijatelj da kažem da ti je Zvezdan poverovao da si imala samo dva muškarca. I mislim da ti još uvek veruje. A ja ću vama da kažem sada odmah ovdje da sam ja imala dva momka koji mogu sad da se oglase, da, koji žive u mom gradu i koji su me jako poštuju, uvek su me poštovali i sada mogu, mada nikada se nisu oglasili, neće ni sada i to je sve što imam da kažem. Da, znam. Jer znam ko su, znam šta su, kao što znam i ja ko sam i šta sam. Ti ne znaš ko su, ti ne znaš ni ko sam i šta su. A to što se vama čuveni Mateja ili neki tamo Jovan, Petar, Stefan javio, pa vam rekao neku laž o meni, pravo da vam kažem, apsolutno me ne zanima. Anđelu se odlično zna ko je, šta je, odakle, koliko je momaka imala, iz kakve porodice dolazi i nikada neću dozvoliti da se na mene baci mrlja. A taj koji pokuša da bilo šta kaže za mene, taj će sa mnom lično se obračunati, ne mislim na vas, nego na toga ko vas je slagao. Dobro, samo nemaš rukama i nemoj da podižeš to, ja pričam vrlo tiho. Ne, ja kažem ono što je istina. To je istina. To je tvoja istina. Ja imam pravo da kažem svoju istinu, a ti što su vama pričali laži da bi mene nešto kao unizili u bilo čijim očima, mene to apsolutno ne zanima, jer ja znam ko sam i s kakve porodice dolazim i sa kim sam bila. Kakve?
iz porodice koja je poštena, časna i sigurno nisu zaslužili ovo što im ja sada radim. A što si im to uradila? Zato što sam birala svoj izbor, birala sam da budem srećna, možda sam pogriješila, uradila sam vama loše, zajedno nas dvoje, ali oni sigurno ovo nisu zaslužili i znaju ko sam i kakva sam i sa kim sam bila. Nikada neću dozvoliti da, ne kažem vama sada lično, taj ko vas je nešto slagao i rekao vam, ja mu lično sada govorim, neću dozvoliti da se moje ime kalja i da se govori da sam ja Mateo, a koga šiša bre, u prošloj sezoni sam bila sa njim i zaboravila sam da postoji kad je ovaj čovjek došao u moj život. Tako da što se njega tiče, to me ne zanima, to ja bih to svi znaju. Molim? Šta ti je ovaj čovjek pružio? Šta mi je pružio? Mm-hmm. Pružio mi je posvećenost, mm-hmm. pažnju, mm-hmm. vrijeme i sve mm-hmm. ono što mi do sada na taj način nije nijedan drugi muškarac pružio. Na taj a što način... ti nije nijedan drugi muškarac pružio? Zato što sam možda hladna, nepristupačna, bezobrazna, arogantna. On je sve to vidio i pokušao u meni da promijeni neke druge stvari je vidio u meni. Eto. I bila sam takva i na početku, pa je on pokušao neke druge stvari, vidio je kod mene, da možda nije to baš sve tako kao što izgleda. Eto, to je to. Pa se možda i on zeznuo i možda vidi da sam i dalje takva. Da, a ne, da to ti ne jesi tako i mnogo gore, ali polako. Kaži mi samo, kako si se ti osjećala kad je bila situacija vezana za Aleksandru? Pa vidjeli ste. Ne, želim da čujemo tebe. Pa vidjeli ste kako sam se osjećala. Osjećala sam se katastrofa, mislim, u jednom riječu. A što si se osjetila da te on izdao tad? Pa prvo zato što je, prvo ću da kažem, apsolutno je on kriv, ali ona je moja drugarica koja je samo sjedala do tog dana. Pitam te, tako zašto da si se osjetila da, si, da te je Zvezdan izdao? Na zato to pitanje što mi je uradio istu stvar. Naravno, vi ste bili 15 godina zajedno, znate se, čitav život ne može da se uporedi, ali uradio mi istu onu stvar koju smo on i ja zajedno uradili vama. Na neki način. Koju ti je istu stvar? Pa meni iza leđa je pošao tamo sa Aleksandrom i radio što je radio ili nije radio, na kraju krajeva nije ni bitno. A šta si ti Zvezdanu od tvoje tri nedelje veze pružila osim skakanja od poda do plafona? Ja sam, da bi se ti osjetila da si izdana. Ja sam, vjerujte mi, njemu pružila svaki šta? Sekund svoje pažnje. Ništa mu pored mene nije nedostalo. Čak mi je rekao da ga gušim koliko mu pažnje pružam i svega što ja mogu da mu pružim u ovom zatvorenom prostoru. Počevši od... Nebitno, sad neću da tu pričam šta sam njemu pružila, šta sam uradila, šta on meni radio. To su jako glupe stvari da bih ja sad nabrajala ko je više dao, ko je manje. Ja mislim da sam mu ja pružila onoliko koliko u ovom zatvorenom prostoru koji je ograničen može da se pruži. Da mogu negdje da organizujem nešto, vjerojatno bih to i uradila. Šta sa svojim rukama mogu da uradim pored toga, naravno, to su neke druge stvari, te fizičke aktivnosti neću ubrajati, mislim da sam to radila. Pa samo si mu to i pružila. Pa ne, to smo imali zadnjih 7 do 10 dana, a prethodnih dva mjeseca koliko smo se družili imali smo sve drugo sem to. Nemoj da priči. Jest, jest. Nemoj mjesec da priči. Mjesec i po dana nismo se prstom dohvatili, a imali smo svakodnevne aktivnosti, šetali, znači, provodili 24 sata zajedno. Znači, Ivana 2,5 mjeseca. To je živa istina. I ona je doživjela jedan težak nervni slom. Da, jes. Da, jes. I ja apsolutno... Ja mislim da ti posle ove izjave, ja ne bih večeras više da te komentarišem, da se lepo počešljaš, razdeljak ti nije dobar, uzmeš ogledalce i grogoćeš. Neka meni razdeljak nije dobar. To ti je domaći zadatak za večeras. Ok, ja ću još jednom ponoviti, neću dozvoliti nikome da baca mrlju na Anđelino ime. Anđeli se zna da je bila sa dva momka, taj Mateja čuveni i ti neki poltroni tuda što se javljaju i to objasnite mački o rep. To što si bio prošle godine sa mnom u zadruzi pa si napravio to što si napravio, to je tvoj lični problem. Na moje ime nemoj da se kačiš, ni ti, ni bilo ko drugi. Za mene se zna iz kakve porodice dolazim, sa kim sam bila i neću dozvoliti da zato što sam sebi sa ovim čovjekom dozvolila da uđem u vezu Rezauze, da mi se sad kačite na moje ime i da pričate i ovo i ono za Anđelu. Za Anđelu se zna da prije Zvezdane nikada u svom životu nije imala ni sličnog muškarca njemu, a kamoli Bog zna koga tamo. Ana, tako da toliko sve znanje, drugo možda mi kažeš. Kako ti imaš to znanje vezano za Anđelinu prošlost u ljubavnom smislu? Pa ja samo mogu da tvrdim sada, znači tvrdim, da je Anđela u petoj sezoni imala seksualne odnose sa Matijom. To tvrdim. A ti ćeš demantovati. Ivana kao član može da kaže. A ti ćeš demantovati. Pa naravno ću demantovati jer se to nikada nije desilo.